poslednjih nekoliko godina bavimo se najviše zaštitom prirode. Konkretno, bavimo se najviše zagovaranjem za promenu modela upravljanja u zaštićenim prirodnim područjima. Što se Stare planine tiče, kao i u ostalim parkovima prirode, koji su po kategoriji i po značaju kao i nacionalni parkovi, kao i ostali parkovi prirode, njima upravlja javno preduzeće Srbije šume. Javno preduzeće Srbije šume sa direkcijom u Beogradu je odgovorno i za park prirode Stara planina. Naglašavam sa direkcijom u Beogradu zato što se bez direkcije park prirode Stara planina ovde, to jest organizacija na terenu, bez odluka direkcije iz Beograda ovde ništa ne može bez da se Beograda, uradi. Eto i to je decentralizacija. Tako je, ta decentralizacija je u vezi sa svim aspektima naših života, ali da je ne spominjamo u političkom kontekstu onako. Šta je tu problem? Problem je što se isključuju građani na lokalu. Problem je što se isključuju lokalne samouprave. Problem je što se isključuju lokalne ekološke organizacije. Kada imamo usvajanje desetogodišnjeg plana, koji je krovni plan za upravljanje parkom prirode, organizuje se javna rasprava. Na javnoj raspravi se mi otvorimo dušu, iznesemo šta nas muči, ispričamo sve gostima iz Beograda šta mi mislimo i šta mi želimo da se uradi i oni nas lepo slušaju. Oni odu na Pirotsko jagnje, uđu u kola. Klimaju glavom, smeškaju se, kažu o, pa to je sve super, odlično. I kad se završi javna rasprava, posle toga oni radi svako onako kako misli da treba da radi. Dobro, mi u Pirotu imamo upravnika. Imamo upravnika i to je dobro. Dobro je da bar nešto imamo u Pirotu. Šumsko gazdinstvo, znači Pirotsko, upravlja parkom prirode Stara planina i upravnik iz Pirota je odgovoren i za knjaževački deo. Gde je šumsko gazdinstvo pod posebnom... Dark je okej, sa njim sam imao nekoliko razgovora, ali... Svi ljudi u Pirotu su okej. I oni se ljudi trude da urade onoliko koliko mogu. Problem je, međutim, u samoj postavci, samoj organizaciji, samom tom modelu upravljanja. I ja to stalno ponavljam, nije problem u ljudima. Vi se zalažete za problem. Problem je za drugačiji model. Mi zagovaramo, znači, da do tog procesa dođe. Da korak po korak počnemo da uključujemo ljude sa lokalnog nivoa koji žele da se uključe u upravljanje, ne samo koji žele. Treba kroz edukaciju, kroz obrazovanje lokalnih meštana da ih uputimo na to da oni da se osnaže da učestvuju u upravljanju. Ma dobro, ali kad zakon kaže drugačije, bez toga da Darko okrene broj u Beogradu, ne može ništa. Tako je. Bez papira iz Beograda nema ništa. Mi smo zato, kao što ste i sami pomenuli, mi smo podneli inicijativu kada se usvajao zakon o zaštiti prirode novi, podneli smo amandmane da se omogući lokalnim predstavnicima lokalne zajednice da se oni uključuju u upravljanje. Ministarstvo je predložilo tim novim zakonom koji je opet posle usvajanja, sve kod nas mora da ima taj politički deo, posle usvajanja je na neki način osporen taj zakon jer javna rasprava nije organizovana kako treba, ministarstvo tvrdi da je to sve išlo po proceduri. Sve u svemu mi smo jedan pomak napravili. Ministarstvo je prihvatilo da i parkovi prirode i specijalni rezervati prirode dobiju savet za upravljanje parkom prirode. Taj savet bi trebalo da ima predstavnike lovačkih udruženja, ribolovačkih organizacija. Lokalce. Da, lokalce, ekološke organizacije, ljude koji se zanimaju za zaštitu prirode, da kroz savet utiču na upravljanje. Mi se za to nismo zalagali. Mi smo se zalagali da savet, kroz naš amandman, ima moć da učestvuje u donošenju desetogodišnjeg plana, bravo, da ga i oni usvoje, ako ga ne usvoje, da ne može da bude usvojen. Godišnjih planova takođe i izveštaja, što je još bitnije. Mi imamo situaciju da u izveštaju o godišnjem, o parku prirode Stara planina, nemamo ni jedan podatak konkretan, nemamo podatak koliko je šume posečeno tamo, nemamo podatak pošto imamo i lov na toj teritoriji, nemamo podatak koliko kapitalaca je odstreljeno. Nemamo podatak uopšte kako se čuvaju te zaštićene vrste koje su od posebnog značaja. Bilo ove biljke ili životinje.
nemamo, izveštaji su vrlo opšti i kao što su i sami planovi. Nema izvinite, li izveštaj zavise što može od, da se lovi čovjek? Od ovih naših ili oni šalju Beogradu, a Beograd ne da? Izveštaj naši šalju, ali je pitanje ko gleda taj izveštaj u Beogradu. Da. Ministarstvo za životnu sredinu gleda izveštaj, direkcija Parka prirode ga u stvari prosleđuje, naši ga pišu, direkcija ga pregleda opet za svaki slučaj, pa ga direkcija šalje, a onda kad ministarstvo pogleda izveštaj, on se odabrava i zao.